juče u jutarnjim časovima došlo je do havarije u kotlarnici naše škole, došlo je do pucanja članka na jednom od tri kotla koji funkcionišu u našoj školi i obezbeđuju grejanje. Došlo je do naglog pada pritiska u sistemu i ložači su morali da reaguju, da isključe grejanje i da sa tim postupkom obezbede ono što treba u školi, znači bezbednost slučaja kada dođe do neke veće havarije. Mi smo kao škola odmah reagovali, obavestili smo lokalnu samoupravu i počeli smo sa onim radnjama koje su potrebne. Znači, zvali smo Direkciju za urbanizam i izgradnju da pošalje svoje lice da procene posledice te havarije u sistemu za grejanje. Oni su to uradili, posle toga smo pozvali lice koje može da nam pomogne u otklanju tog kvara. Pošto je naš kotao star preko 50 godina, znači tačnije proizvedenje 57. godine, veoma je teško za obezbeđivanje delova. Jedino možemo da nabavimo te članke iz Zrenjanina, pošto su oni proizvodili te kotlove tipa Vulkan. Stupili smo u kontakt sa njima i danas su nam dovezli te rezervne delove, pošto oni jedino mogu i da ih zamene, pošto su potrebni specijalni alati za to. Trenutno se izvode radovi, znači otvaranja tog kotla i utvrđivanja tačne štete u kotlu. Pretpostavljamo da je jedan članak, ali ako bude još nešto, rekli smo njima da ponesu još jedan kao rezervni, da bismo danas otklonili taj kvar i sutra obezbedili sve uslove da normalno počnemo sa nastavom. Izgubljeni dan učenici i profesori nadoknadit će radom u subotu nakon završetka grejne sezone. Inače, za grejanje objekta škole, koji ima oko 1500 kvadrata, dva od ukupno tri kotla rade po 24 sata, pri čemu se u zavisnosti od spoljašnje temperature troši dnevno od 2 do 3 tone kamenog uglja.